ajmo sad ovako. Ja se super osjećam, jako mi je drago da sam ja završila već, tako da ja mogu malo se opustim. Imala sam ovo mi je treći nastup za redom, tako da jako mi prije sad da sam bila prva, da sam završila, ljudi su bili prekrasni, ne kao prošli put, ne prošle godine, pretprošle godine, ove godine su bili super, tako da sve super kao. Čekaj, prethodni dan je bio Kragujevac, sinoć Kolašin, sad ovo, kako izdržavaš? Beograd, pa znaš kako ide pesma, danas Sarajevo, sutra Beograd, Zagreb, Banja Luka. Sad imam 2-3 dana odmora i onda opet Mostar, recimo. Kakve uspomene nosiš iz Beograda? Pa najlepše. Ja bih voljela da ponovim to, znači da ponovim recimo neki Tašmajdan prošle godine, to mi je nešto najlepše u životu što se meni desilo, tako da držim fige. Ali čekaj, zašto Tašmajdan? Hajmo da idemo na arenu. Hajde, ali nekako mi je lepše na otvorenom, gde se vide svetla grada, mislim, i mesec, i zvezde. Onda recimo Marakana. Pa, može se. Čekaj još nekih 10 godina. Da li te više voli starija ili mlađa ova publika? Pa ne znam, ja mislim da je meni onako od 7 pa do 77. Kako izgledaju ti dani kada ti odmaraš? Zaboravila sam, zato što ne odmaram sad, evo, poslednje 2-3 meseca ne odmaram ni malo, ali recimo, nema meni, znači, telefon samo poruke i to, ne, uopšte. TV i telefon, nešto malo čačkam i to i gledam šta mogu da naručim za sledeći nastup, kakvi mogu biti outfiti, to mene onako opušta. Kakva je Senida kad ustane na levu nogu? Ne, ja ustajem na obe noge, to pazim da ustanem na obe, ne samo na desnu nego na obe i kažem dobar dan, veseo dan, srećan dan, uspešan dan, to sve na slovenačkom kažem, ali vi možete da prevedete zato što znači isto, ali želim da mi svaki dan bude i dobar i uspešan i srećan. Spomenula si da je prošle godine bilo malo haosa sa publikom. Prošle godine nisam bila. Prepošli, izvini. Da li, zbog čega si se vratila? Zato što mi se sviđa festival, mislim. Jeste videli vi Binu večeras? Eto, zbog toga, zato što su jako profesionalni u tome što rade i ja volim da sarađujem sa njima. Kaži mi, Jali Bulos u ponovno u Srbiji, jesi videla možda njihov nastup? Nisam videla, videla sam ove neke snimke samo na kratko, videla sam da je publika luda, ono kao se uželeli su i verovatno, mislim, super, konačno, ja mislim da niko ne treba da ima zabranjen ulaz. Spekulisalo se da vi ni zapravo niste u dobrim odnosima nakon vaše saradnje. To je priča od pre 5 godina i mislim da je to bez veze. Ali nikad nismo čuli tvoju stranu, da, šta je istina? Ne, ne možete da se čuje, mislim, mi smo super, ja sam svima super. Džuskamo, a? Jesi li doživjela nekad neprijatnost na nastupu? Evo danas večeras si rekla da ti je bilo fenomenalno. A je li nekad bilo nekih negativnih? Kako ne, pa uvek se nađe neki, ne znam sad kako da ga nazovem, ali pa recimo moj prvi ikada nastup je bio recimo kada mi je ženska došla ovako ispred, pa ovako mogli smo da se taknemo, ona je počela da mi vrišti, nešto da mi skače, ali videlo se da nešto nije okej sa njom, tako da ima ih, ali to treba ignorisati, samo to je to. Evo, spominjala si da gledaš outfite. Šta ti je najbitnije kada biraš, šta ti je najbitnije da ima, da taj outfit bude perfektan? Dodatki, mislim, ja mogu da kupim neku haljinu ili neki kombinezon ili nešto, ne znam, nešto obično, nešto simpel, ali tu mora uvek nešto da se doda, mislim, ili neki accessory. Moram da dodam, da sečem